Drugari, pozdrav! Kako sam najavio u prošlom klipu, ovu, da kažem, toplotnu pumpu vazduh-voda prepravljenu skidam, prepakovat ću je u vazduh-vazduh i onda skidam ideju ovu gore i ugrađujem u jednoj sobi spavaćoj gore na spratu. Ovog Panasonica ugrađujem umjesto ideje. U ovom videu ćemo skidati, montirati, valjda ako budem stigao i tako dalje. Prvo kačim manometre da vidim pritisak kada je ugašena, pa poslije kada budem upalio i tako dalje. Igrat ćemo se malo sa ovog Panasonica danas i to je to. Samo da pogledam u kotlovnici. Da, zaboravio sam da sam ja skinuo ovu elektroniku. Skinuo sam, ona je upaljena. Potrošnja je sad, obzirom da je napolju oko 10 stepeni, sad je potrošnja 400 vati, možda otprilike po satu, a temperatura sobe je 23-4 stepena. Tako da super, sve u svemu odlično je. Ja je sad gasim. Nisam nikad prikupljao gas i tako dalje. Po tom pitanju nikad nisam čačkao, ali sad mi je u planu da malo i oko tih stvari čačkam, pa na neki način kako ću to uraditi ne znam, ali pokušat ću. Šta sam još htio da vam kažem, zaboravio sam, znači skidam sve ovo odavde, sklanjam, pakujem Panasonica u vazduh, kako je bio fabrički, ovo sklanjam sve, ormarić od one toplotne pumpe Fujice kačim ovdje, varim cevi za podno grejanje dole, spajam sa podnim grejanjem i to je to. Bez rukavica se više ne radi, jer smo mi na neki način profesionalci ili šta smo. Tako da rukavice su tu. Sad ćemo da ispitamo stanje što se tiče u mirovanju, pa poslije toga je palim, pa ćemo vidjeti šta ćemo sve dobiti. Sad će jedan šapčić da me zjeze, ali neće dugo. Na dole čupamo. Što bi rekli, nežno i polako, kako sam ja ovo motao. Malo je zajebano sa gasom R32, ja ne znam da li ona negdje curka ili ne, malo je stvarno zeznuto. Kako sam rekao, u pitanju je R32 i sa tim gasom, pa iskreno i 410 je malo zeznut, ali nije baš toliko, ali zato R32 je dosta, da kažem, komplikovaniji, tako da tu vazduha ne smije biti ni malo. Opa, tu sam je čuo malo. Tu sam je čuo, ko da je malo za svaki slučaj. Idemo na ovim holandirima, hoću li šta pustiti. Sipao sam neko sapunicu, ali da peni neće. Džabe je. Zeznuću rukavice, moram skinem dok ovo radim. Samo da vidim. Ovdje je dobro.
Ovdje se me čulo malo pušti lako. Ne znam šta je, ali dobro, sve u svemu, ajde za sad ok. Kačim manometre, pa ću vidjeti šta se dešava. Postupak je sljedeći, palim na hlađenje i posle, ajde da kažem minut, dva, bilo bi poželjno da bude i 10 minuta, ali sistem je voda, pa malo je komplikovano zbog vode, da ne zaledi slučajno. Znači, otprilike će pustiti na hlađenju 1 minut, poslije toga zavijam tanku cev, pazim manometar, čim bude oko 0, znači, bukvalno zavijam ovu deblju cev. Sad šta sam rekao, ja ne znam tačno, znači, palim je, zavijam tanku cev i poslije toga pazim manometar. Opada polako pritisak, čim opadne oko 0, ne smije nikako da uđe u vakum. Ako uđe u vakum, onda može da bude i bum. Znači, kad dođe oko 0,5, 0,10, ja zavijam. Mnogo je bolje da malo freona, a to je sve sitno, ostavim u cevima, nego da uvučem taj podvakum, da napravim i poslije toga možda bude malo izeznuto. Eto, to radim. Tako da sad kačim manometre. Ću zakačiti ovako ovdje. Sad ćemo ovako, ovo ovdje mi treba nastavak. Sad i ovi nastavci koliko su dobri, ja ne znam. I to je problem. Ali ajde, to ćemo vidjeti. Samo da vidim sekund. Pritisak je sad bio, ja ću ovdje malo da je ispustim. I taj vazduh ću ja izbaciti. Jebem ti život. S oproštenjem. Ovdje pola freona. Tu sam se zajebao, imao sam ovdje nastavak. Joj, ne razmišljam ništa o svojom glavom. Šta se vidjelo na kameri, ne znam. Sad ovako. Ovo je zavijeno. Prvi put ovo radim pa malo je trema. Ali uglavnom da imamo šta će pokaže testo. Palimo. Pritisak je 11,69. Temperatura je 15,5. A temperatura, samo da pogledam koja je ovdje, to je taj pritisak otprilike. I deluje mi kao da je prepunjeno. Ali nema veze, temperatura je veća, iz tog razloga je pritisak raste. Samo da vidim koja je temperatura. 16 stepeni. Kod mene je 16 stepeni, a ovdje je 15,5, tako da to je to. I na 15,5 je pritisak 11,74. Eto. 11,74. Ovaj Adis i ja, kad smo je punili, bilo je oko 0 ili malo u nekom minusu i mi smo je punili
Ja mislim da je pokazalo negdje oko 6, 7 ili 8 bara otprilike. Ništa, palim ja nju. Bože pomozi. Samo da vidim, ne trebaju mi rukavice. Palim nju na hlađenje. Samo ja sekund. I onda zavijamo polako slavine. Pa ćemo vidjeti hoćemo li preživjeti ili ne. Samo da vidim kako se sad ovdje pali na hlađenje. A u osnovu nek se ona prvo upali zelena trepere. Tako da vidim šta se dešava napolju. Ja sam je sad ugasio. Zagrajan je sistem na nekih 40 stepeni. I koliko? Ona je aktivna. A da, ajde da vidimo taj pritisak. Da, to nisam vidio. Eto, za malo nisam, znači, sad je grejanje upaljeno. Grejanje, to je dobro. Sad ćemo vidjeti koliko ona tu pravi pritiska. Samo što ovdje mnogo hladi. Samo da vidim sekund šta se dešava. Zelena je upaljena. To je sve dobro. Sad ćemo vidjeti i ovdje. Sad će se zaleti. Samo što ovdje mnogo duva pa hladi. Evo je, zaleće se. Sad ću ide na maks 100%. Plastika se ovdje čuva gore. Malo drči, ali nema veze. Ja sam sve mislio da će manometar da pokaže na 16 stepeni 7 bara ili 6 otprilike i onda da ispustam gas, ali dobro sam je zadihtuo. Što neće da podigne, evo sad se zaleće. Samo da vidim da li sam ja dobro stegao ovdje. Ajde da uradimo i ovaj jedan test, samo ako bude mogu jednom rukom. Samo sekund. Možda se i ohladila malo vode, pa da imam na početku malo loše merenje. Evo, podiže polako. Sad ćemo vidjeti šta se dešava. Ja sam klešta dobro ovdje stavio da nisam izolaciju slučajno vatio. Nisam. Sve je dobro. Ali, koliko ja vidim, ona se ugasila skroz. Samo sekund da vidim tamo što se dešava. Ne, kreće. Ja mislim da će sad da krene. Što se sad dešava? 10,68 je pritisak. Ventilator ugašen, kompresor se ne čuje. Moram da bude malo tiše, to su mi komšije. Pa da ne bude da pričam sam sa sobom.
pritisak polako sad opada. Evo kao što možete da vidite, minus 2,7. Pritisak je na 6,590. Tako da idemo sad pa da vidimo što se ovdje dešava. Hladno je već. Ništa, sklanjam ovo. Sklanjam klešta da ne bi smetalo. Minus 7. Valjda neće zalediti tamo ništa. Razmjena toplote je dobra. Vidim ova druga, samo da vidim kako je to. Dobro. Čekam da se zaleti koliko može na maks pa da zavijem tanju cev. I kad opadne, ovo opada još, 5,50 otprilike. Samo da vidim kako ću ja ovo zaviti, ovdje mi nije dostupno. To je malo komplikovano. Jeste, to je malo zeznuta situacija, ali dobro. Spremni smo. Zavijam tanku cev. To će bude oko zavijenja malo komplikovano. Malo zajebano kad i ovo zavijamo, možda tu da uvuče. Dobro. 8,20, 7, opada polako, opada. Opada, mora se spremiti. 5,90, 4. Polako zavije. Spremi se! Gasi! Ostalo je malo nešto, nisam ovo baš dobro odradio, ali dobro. Ja moram da budem malo tiši. Nisam zadovoljan kako sam obavio, ali dobro, sve u svemu 0,13 je ostalo. Ali ugasio sam je bukvalno sekund, dva pre nego što je trebalo. Tako je nešto bilo, ali sve u svemu, sad ćemo vidimo koliko gasa je ostalo. Ništa. Bukvalno je ostalo ništa. Nema tu gasa. To je to. Prikupio sam, stegao sam. Mogu da skidam. Sada stavim ja rukavicu za svaki slučaj, ne znam. Ali dobro, sad sam ispustio tako da nema džaba rukavice. Kad se prvi put radi, mora da se pripazi na svaku sitnicu. Ovo gasim i za danas dosta. Drugari, Panasonic je nemontiran. Upravo ide vakumiranje. Palio sam pre, ajde kažem, minut. Sad koliko se vidi od ovog sunca ne znam, ali ja mislim da se vidi. Ja na ovom displeju ne vidim ništa. Sad da li vidite ili ne koliko se vidi ja ne znam, ali samo da vam pokažem koliko ti mikroni ili vlaga luti. Dvostepena je pumpa pa možda i malo ledi, to da, ali pumpa to razbija brzo da ja mogu da vidim na telefonu. Evo možete da vidite ovdje kako brzo razbija mikrone. Sad kad bude ova zelena i crna pa i ova plava, ajde s jedne strane i naranđasta, bili u liniji i kad budem ugasio pumpu mora da ostane bar 20 minuta jedna linija, onda sam siguran 100% da sam izvukao bukvalno sve.
Ovaj analogni manometar ne može to da pokaže. 1000% ovaj analogni to jest da pokaže ne može, ali u osnovu može da se vidi, možete vidjeti i ovdje razbijanje vlage. Sad da li se to vidi, kod mene je sunčano i onda sunce mi zamagljuje display, ali ja mislim da se vidi, ali sve u svemu se mnogo bolje vidi na telefonu. Znači razbijanje vlage. Sad sam na 1000 mikrona, polako spustam, samo da vidim što je ovdje. Sve je to super. Grafikon. Delta 3 je 6,4 idealna za razbijanje. Razbija na -16 upravo. Da, drugari, pao mrak. Imao sam druga posla pa nisam bio ovdje. Tako da sve u svemu vakuumiranje ide. Upalio sam pre minut otprilike i spustaju se mikroni. Ne znam koliko se vidi, 200 mikrona ispuste još. Spustam mikrone na neki 150 i to je to. Gasim jedno 15 minuta da vidim dizanje mikrona i onda pustam freon. Eto, što se tiče toga, evo idem na 193,4 je otprilike, što je idealno i to je to. Pustam freon. Drugari, pao mrak, Panasonic radi, ali sve o svemu je super. Što se tiče parametara, sad se ne vidi u mraku. 33 bara je pritisak, isparavanje 53 je ulaz, 49 je izlaz, 3, znači 4, oko petice. Sve o svemu je super. I to je to. Što se tiče inverter klime, Panasonic, upaljena je greje super. Smrzli smo se u toku današnjih dana, ali sve u svemu, evo, funkcioniše. Merim još malo, još par minuta ove parametre i onda, mislim, sve u svemu, to je to. Eto. Drugari, u sljedećem klipu pokazat ću vam, to je snimio sam sve u kompletu kako sam montirao toplotnu pumpu. Panasonic je gore, funkcioniše fenomenalno. Montirao sam, znači cevi su postavljene, testirao sam je, snimao sam sve u kompletu, u narednom klipu ću to bukvalno sve pokazati. Tako da postavio sam magnetni filter, cevi su odrađene, idu pravo u podno grejanje. Sve je super, funkcioniše na neki način, da kažem, dobro. Što se tiče displeja, ne mogu da se snađem, znači, oko podešavanja iz jednog razloga što je ona polovna, a ne koje je podesio za svoju kuću. I to je to. Pozdrav svima, čao, čao.